A? Vi ćeš ti meni opuhar, majko tvoju. Daj, skini mi se, glupi drote. Molim, mi to možda ponovio? Rekao sam ti, daj otkači. Slušaj, nemaj mi se folirat, nisi ti baš neka faca kak izgledaš. A još imaš listice na ruka. Kad izađem van, čuvaj leđa svinjora. Ako ne budeš pazio, pojde iza tebe. Ti ćeš me. Jer se ovo sviđa, a? Jer se ovo sviđa? A? Ču bedno, jer se ovo sviđa? Majde, pusti ga na miru, dosta bilo mirno. Ajde, sam je strgam, pusti ga. Ajde, jesi dobro. Ajde, dišti se. Sad se stavljam. Hoćeš vode? Daj, makni se od mene žbiru, ne treba ja ništa od vas. Treba ćeš ti hitno, ako ti ja ponovno pustiti Mirka. Zato se saberi i surađuj, još čuo. A možete ti i Mirko lijepo ići, znaš već gdje. Pa dobro. Ako ti je tako bolje... Mirko! E, čekaj, nemoj ga zvat, ajde, pa ljudi smo. Sad ćeš sa mnom razgovarati. Hoću, samo nemoj više zvat tog luđaka.